reprezentaciji. Čekaj, tu reprezentaciji pričali za... Ne, promocija moja, ja za neki album. A ti, aha. I da pa promociju Natašu. Aha, aha. Blejonž. Sama bi nešto jela do sada još. Stvarno neumem to da radim. Ne. Pa ovako kako ti misliš da čuvaš bebu? Pa, bebi ću da pričam, ne mogu ovako da se sigurno ne znam. Evo ja sam tvoja beba ovako. Ajde. Ne mogu. Ne mogu da ti čuvam. A-a. Ne bi ja. Moj brat. Usta su ti nabrekla. Od sirća. Sirće si, a? A, tako, hoći to. Hoći to od sirća. Tuširao sam se, razmišljam još jedno da to uradim. Obavezno. Ako razmišljaš, učini to. Ima sad 50. Tražem intervju na autopriču. Ovaj, sreća. Hvala. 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 Hv